Sti per chi tu pei? Ma ci sti? Io sto a parlare. Occupa io. Tacco, occupa. Occupa io, che hai? Ogni mano nervo, zampate una pa. Hai di sette una pastiglia. Perimo legge. Hai di. Perché acqua nervo, zampate una pa. Sada će on zaharkati, očistiti njega. Viš da je Savo Duglja, bio je negdje u Skitnji. Okupaj ga, Mićo. Ajde ga. Okupaj svog brku. Ajde, ajde, ajde ja ga okupaš, leđem okupaj. Ajde ga. Tako, tako, ajde. Ajde, ajde. Ajde. Ajde, kupaj ga. Ajde, Mićo, ajde ga. Nemoj da se bojiš, neće ti on ništa. Kupaj ga, kupaj ga. Da, kupaj ga, kupaj ga. Češkaj ga malo, češkaj ga. Kupaj ga. Kupaj vrku. Ajde. Ajde ga. Ajde. Tako. Kupaj vrku, kupaj. Kupaj, kupaj vrku. Kupaj vrku, vrku kupaj. Vrku nervoznjaka. Što ti si nervoz? Nemoj da si nervoz. Što? Pubertetljivo. Vidi, šta mašaš repom tu? Ubertetljivo. Giga, kupanje jutarnje. Ajmo. Idemo. Sve, celoga okupaj brku. Nemoj ti opšte da gledaš na njega što on skače. On bi samo da se tuče. Jel ga pereš? Pusti se. Kućna posluga je stigla. Ajde, kupaj ga. Ajde, malo će prgni, vidi kakav je puni, puni mabuva, vidi što je mabuva. Boje ti da ga, nego ja da ga prašim. Ajde, idemo, čisti tako, tako. Ta, eto, čisti. To, to. Čisti, čisti ga. Moraš se kupat, Mićo. Nema ti je kupala noge, čekaj. Ušte si prlja, brko. Aj, Giga, kupaj to. Giga, kupaj ga. Što i mene ćeš da tučeš? Brko, brko. Vidiš ova pera šta liče, brko. Giga, kupanje, ajde, idemo. Jutarnja vizita. Brko, ne biti besan. Ne biti mačka besna. Odi ga, kupanje. Što se piksi kupa? Ušto sam besa. Ja ću da se kupam, vidi šape na šta liče. Gdje si bio u uglju? I ga, kupaj to. Kupaj tu lenjštinu od mačke. Leđemo masire. Mrko, moraš da slušaš Giku.